Zdravo svima, moje ime je Milica i nalazimo se u proizvodnji torti i kolača koja se naziva Tart. I danas ću vam pokazati kako se oblikuje torta, preslači i ukrašava. Oblikovat ćemo tortu u obliku slova A za Askin prvi rođendan. Treba nam za početak nož, pre svega. Ja ću ovako malo otprilike neki oblik da odredim. Svi znaju kako izgleda slovo A, ali ovo mora da bude prepoznatljivo, pošto je to njihov logo. Ne možemo da napravimo samo bilo kakvo slovo A. Slažemo kao neku slagalicu. Izvadili smo tortu iz frižidera, ona se malo stegla. I sad ću da je obmažem sa ovim kremom. On će nam pomoći da je učvrstimo, da popunimo sve neravnine i da bude glatka. U kremu je šećer, margarin, čokolada, slatka pavlaka i malo želatina. Dok nam se torta hladi u frižideru, onaj krem što smo obmazali tortu će da se stegne, a ja za to vreme uzimam dekor masu da je umesim. Što se bolje umesi, lakše ćemo presvući tortu. Ne sme da nam ostane vazduh u masi. Ovaj deo mora ručno. I toplota ruku ga malo omekša. Kad omekša i bude gladak i bude ujednačen, oklagija. I malo šećera u prahu ili gustina, da se ne lepi za prste i za podlogu. Torta nam je bila 5 minuta otprilike u frižideru. Ovaj krem se jako brzo steže. Tamo dok smo mi pripremili dekor masu, to je sve već gotovo. I sad je premazujem s ovim poslastičarskim gelom da bi mi se lepo dekor masa zalepila. Sad imamo ove zgodne alatkice koje zovemo pegle. Ponovo ću da umesim ove delove što sam isekla sa strane i da popunim rupu. Pravim sad boju za tacnu, njom ću da presvučem tacnu. To treba da bude neka bordo boja, boja askina boja. I na toj podlozi će da stoji ovo slovo A. Sad ću malo da premažem tacnu ponovo ovim gelom, da mogu da zalepim. Vraćamo je u frižider da bismo spremili slova. Ona je skoro gotova, još par detalja i sitnica da se dorade i to je to. Napravila sam ovu pločicu od dekor mase za figurice. Ona je malo čvršća od ove koju smo koristili za preslačenje. I to koristi se za figurice i dobra je zato što se brzo suši i čvršća je. Za ove neke malo preciznije stvari. Nacrtala sam ova slova i sad ću to da preslikam na ovaj komad mase i da ih isečem.
Evo, privodimo našu tortu kraju, isekli smo slova. Ovako izgleda ASKIN logo. Sad ću ja da pokušam da ih namestim na pravo mesto i da ih zalepim.